došao prijatelj moj. Prvi red došao Bike, ode Matera Biletića, Kobrica i Bačenko od Ante Budimira Ćanija rođenka. Tu je Brane bliski od tako, pratila se svog prijatelja Ante Budimira Ćanija. Jedna dodatni derbi u drugom krugu će biti Jano od koalicije Lukovace i Perane od dva prijatelja Jurija Ljubića i Josipa Lončara. A ne smijemo, puno nam po markici. Ja vidim ovo popla Marki Neć. Ako ja liš, ja ću na Ćanu. Ja i ti, jel? Ja ću na Ćanu. Ti si gubio već cijena za ovaj kišobran. A ja ću na Ćanu. Pa da vratiš, jel? Ajde. Ajde po Marku. Ajde, evo ja Ćanu. Ja ne znam koji je, ne znam koji je njegov. Ovaj gurni. Ajde pa Ćanko. Ovo je na Europi tamo, jel? Ovo je vam, do nas. A ovo je na Europi? Ovo je u Europi. Pozdrav se, Fjeroviću. Znači ti, pet napred, možda tako. Izgubio sve cijene. A ne vezi, pet napred. Da vratiš, jel? Ja, hajde, evo. Tako da je glavni sudija Kike. Danas sam malo prinuđen i da sjedim Kike, malo je ovo, pa eto, malo nekad ako te i ne vidim. Hoćeš pet napred, pet naraka napred. To ne vratiš odmah, ajmo. Ajde, pet napred, to nema nikada. Ajde, nisam nikada. A se ne ufati? Nema tu ufati, ono pa. Ovo jedno. Kupite tombolu, neograničen broj tombola, dame koje prodaju tombole, cijena tombole, jedna tombola, 5 KM-ova, i svi ste dobili uz ulicu po jednu tombolu. E da vidimo ove sudare, ovaj udar, ovaj dodir, može li aplauz za ovo što gledamo? Tako je publiko, u kako će biti danas vatreno, ovo je zagrijavanje. Tombola, tombola, danas je, bit će izvlačenje bubanj, bubanj izvlačenje tako da ne sumnjate, da će nešto biti sumnjivo, Ćane Penava to ne da, kaže neka najsretniji vozi traktor, neka najsretniji vozi automobil Škoda Fabia, neka najsretniji vozi skuter, neka najsretniji ide u lov. Ako nije lovac, neka postane. Ja se s traktorom vraćam kući. Moraš kurki odmah. Imao, uzeo ću još. Samo traktor. Ja rade. Ja se ne budim svojio. Pali. Pa ne znam, na traktor osta. Ima ko zna, Bore. Vredi li ovo aplauz za publiku, nagradimo, vredi li ovo aplauz za publiku? Ćane Penava danas kaže, nisam žalio ni novce, nisam žalio ništa. Čak ni svoju radnu snagu da danas posluga. Ako niste zadovoljni odmah, recite čimi niste, dođite do mene, ja ću zovriti Ćanu. Nemojte sutra pričati. Sve mora danas biti kako treba. Ćane Penava pripremio Batin prošle godine. Bilo dobro ove godine, ako Bog da nam bude još bolje. Na nama je rani skuter. Vi koji ste kasnije pristigli i pristižete, ovo je treća borba, treći par prvog kruga. Bik Kobrica, Mateja Biletića, Vitez i Bačenko Ante Budimira Ćanija podbila posuše. Ništa ljudi, na pauzi idemo brojat narod popolje. Imate tople pozdrave novog šampiona Balkana srednje kategorije, Zdravan Jace Batara. Banja Luka, Bronzani Majdan,
Prelazni pehar je u Blanzanom Majdanu. Jesse Haris Alić, 27. 8. Iliđa, to jest nije Iliđa, Ilijaš. Dobra borba, dobra borba! Prašina se diže, poslušuje se, trese! Može li još veći aplauz za publiku? Kako je samo slogan otišao širom svijeta, cijela planeta zna i posluša. Prašina se diže. Slabo nešto lajkova imaš, neka je na. A, era, slavo pritišću nešto. Sad ću da se borba. Dobra borba, ekstra, nema šta. Publika koja pristiže, još jednom da vas obavijestim da je ovo treća borba, treći par, kome će biti treća sreća? Da li Kobrici Mateja Biletića ili Bačenko od Ante Budimira Ćanija? Damo ga cilj met. Ovo je zvala cijena. I je li gotovo, gotovo? Kaže Kike, jeste. Bačenko, Bačenko. Ante Budimira Ćanija slavi pobjedu. Takav, ovaj moj ne zna ništa o Bitkoju, od njega Bog uzme ćarane. Brane Biško je tu, uz Bitkoje, Ante Budimira Ćanija. Opet ja, Mire. Evo vidi mi jednog od Velića, braće Velić. Evo slušaj, da je nama ljudi. Pozdravimo pobjednika u ovoj borbi, publiko zaslužio je, zaslužio je. Veliki aplauz. Da je nama merimo ovome rano na Skutečić. Dama. Mi bi bili zadovoljni. A na kraju mora da je 100 maraka goriva. Hajde, rad. Dosta. Dosta. Dosta, nek se okreći.